medijskog sponzora Radio Duda, Sombor, je tako? Idemo na te tri strofice ili još neko od kolega, nastavimo malo tako. Zagledala mala u dulove velike vršine.
velike vrčine. Aj Dule, a što si se steklo? Aj Dule, a što si se steklo? Da nikad nisi od pevanja peklo. Da nikad nisi od pevanja peklo. Aj Dule. Ajde, da ja ne znam da Ružicu Kjajić, evo ćemo, i nastavljamo dalje. Ružica Kjajić je dala neku donaciju. Evo za našu Ružicu. Tako vodimo. Idemo. Jedno, tre, trombe i nastavljamo dalje. Vreme teče, a ljubav se jača, svako svoje ovo.